Dom kulture Pirot organizovao je još jedan u nizu koncerata u sklopu Pirotskog kulturnog leta. Na koncertu klasične muzike pirotskoj publici predstavili su se David Štrbac na klasičnoj gitari i violinistkinja Ana Molnar. U zvucima španske muzike i argentinskog tanga uživala je publika na letnjoj sceni u Pirotu koja je ispratila koncert ovog dua. Štrbac i Molnar nastupaju zajedno već godinu dana. Koje je bilo jako lepo nama prošle godine, zaista. Pirot je izuzetno gostoprimljiv mi grad i uživali smo na koncertu u tom ansamblu kroz Atlantic Trio i tu ideju sam predložio koleginici Ani da se pridruži i ona ovom projektu u Domu kulture, da zaista napravimo još jedan koncert ovde i mislim da je to lepo bilo prihvateno od strane organizatora i sretni smo što smo ovde. Pa, španska muzika je nešto što je gitari generalno kao kod kuće, da kažemo. A ja sam lično razvio neki afinitet prema tangu u poslednjih godinu dana i prema samom plesu i tako dalje i onda sam odlučio da napravimo jedan projekat koji će možda baš izvoditi takvu vrstu muzike. I Ane se Piazzolla izuzetno dopada, tako da je to onda bilo odlično rešenje. To collaborate with him, it's easy. We are friends. Lako je sarađivati sa njim i veoma lepo. Mi smo prijatelji pre svega i sve zajedno organizujemo, dogovaramo. Putovanje i sama turneja je zanimljiva, malo naporna, ali je zadovoljstvo upoznati nove ljude i posjetiti druga mesta. Još kada smo se upoznali, razgovarali smo o muzici. Kroz muziku rastemo i učimo. Koncert u Pirotu je treći na turneji u Srbiji, dok je ovaj neverovatan duo održao 4 koncerta u Austriji.